Donio sam ti nešto, vidio. Ali nije za televiziju. Imamo nešto što jeste. Poraznice. A? Koje? Evo jedna koktica. Dobro ste se vi pripremili. Imaš pitu ovde od Višanja. Domaća pita od Višanja. Stane. Znači, ostamo do 15. Tamo do 15. Do finala ljudi, ba ja morao sam da vas navedem. I dres. To sam ja sam golman bio, šta? Pa da, Kari, jedan režasija. Aj, nisam, pošto nikada nisam branio za reprezentaciju, evo sad ću brnio odavde da se zna da sam nastupio Za Srbiju. za Srbiju. Eto. Hvala vam. Nikad nije kasno nastupiš. A nije golman. Izvoli da imaš u tvojoj kolekciji tamo. Možda ćemo i da postanemo prvaci, jebote, onda će da bude, možda će, imaće vrednost. Imaće vrednost veliku. Sacramento došao, igrao Divac i Peđa. I doneli oni meni poklon i dres. Čoveč. Taj dres mi je bio, znači, do članaka. Nema je li moguće. Ja hoću da ti poklonim nešto da pročitate malo oko 100 godina košarke u Srbiji. Hvala. Tako, izvoli. Hvala.